ti kryfjeca li samo na ovo, gledaj. Sve zubi me, gledaj. Pa si snimao, vrat. Vidio ovo, vidio ovo. Mizu. Bem ti, gledaj tamo šta su radili, kako su drveće tamo išli. Šta su radili tu na ruci? A? Jel? Ali kuda cera priča opet u rijeke, ne? Jel te, ali ovo nemoguće. Ovuda, prošli od sada. Tamo, 100% sam tam. Aha. Jego, kako je. Viš on je opočeo, vidi jedan i tam je. Svaš. Gdje? Jebote. Vaj tamo koliko je rindo. Ona drveća. Stavi ovdje boka. Pazi. E, ovdje je dubina. Ima više od metra ovdje. A snitram, to sam ja uzao Milošev telefon. Da malo snim neki klip, da ću ja da lijepo ovako malo dok on nije. Dok se on ne vrati. Da ću ja malo ovako youtuber da idem okolo da vidim šta ima. U pičku mat. Eno ga, youtuber! Youtuberu! Stefane, šta možete mi reći o ovoj gore misterioznoj kući, ovaj gore, pogledaj Stefi, gore, šta možda kažeš toj kući? Ovo što ti tako nismo vidite. A reci mi Miloše, kakva je igrica sač, jel, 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 krap sranje igrica.